Omiljen izvor nalazi se danas na najveselijem mestu na planeti, ja mislim. Preko 200 bajkera je došlo u Sremčicu, u dom za decu i omladinu ometenu u razvoju. I evo ja se ovde nalazim, pre svega, ajde sa ovom damom. Sa damom, sa Sandrom, koja je direktorka, molim vas, vratite rogove. Mi smo svi danas Irvas i Deda Mraza. Sandra, koliko imate štićenika? 300. 300? Da. Hoće svi dobiti poklone? Naravno, kao i svake godine. Kao i svake godine. A sa nama je i Emilija Stojaković iz Home Plusa. I vi ste obezbedili poklone za decu? Yes, doneli smo plišane igračke, doneli smo ove rogiće koje svi nosimo i hteli smo da obradujemo. Deca su vesela, a sa nama je i PR motorista. Nenade, dobar dan. Koliko godina vi sprovodite ovu fantastičnu akciju Deda Mrazovi na motorima? Dobar dan. Imamo punu deceniju uspeha iza sebe, a evo sad i ova 11. godina isto mogu da kažem da će biti zaista uspešna. Gledam kako smo zadovoljili neki, ne minimalni, nego jedan jako lep broj motora. Zabrojali smo se, ali imamo više od 220 motora. Prošli ste kroz ceo Beograd? Jeste, i gledali smo da to traje što kraće, a da privučemo što veću pažnju. Pažnju zarad širenja ideje o humanosti, a što kraće da se zadržamo jer su saobraćajne gužve i bez nas. Tako da mi tu ne možemo da uradimo ništa, ali baš možemo da ne pogoršavamo situaciju. Motori su parkirani, Deda Mrazovi se polako skupljaju, hoćemo svi gore da idemo u salu da vidimo program koji smo pripremili. Hoćemo, mada nam je i ovaj deo, iako sad što izgleda da se u stvari ništa ne dešava, ovo je taj ključni deo. To je ono kad su se ljudi videli sa decom posle mnogo vremena, sad se razmenjuju informacije, sad je to pravo druženje između, oni malo čačkaju motore, jašu i tako, prosto nastavljamo se na razgovore koji smo imali pre toga za Uskrs, a pre toga za Novu godinu, pa tako unazad i prosto pratimo neke događaje, evo, već više od decenije. E, da vas pitam, svi imate ove kostime Deda Mraza i fantastično ste opremljeni, čak su ukrašeni specijalno i motori. Gde držite vi to preko cele godine? Mi cele godine radimo na tome da prikupimo sredstva, jer mi nemamo nikakva sredstva, imamo samo ono što smo sami skupili i kad nam se kasnije jave i pojave sponzori koji nam stvarno nisu okrenuli leđe i zahvaljujući tome mi uspemo da skupimo to što nam treba i koliko skupimo tako bude, nekad bude paketić veći, nekad bude on manji u zavisnosti od mogućnosti, ali uvek sastavljen od najlepših stvari i sa srcem. Sandra, vi ste došli motorom, videla sam vas sa kacigom, ko vas je dovezao? Pa jedan, Deda Mraz. Da. Koliko ste imali posla oko organizacije cele ove priredbe? Pa mi u organizaciji smo već jedno mesec dana sigurno, ali onako ključno i udarno je bilo tokom cele ove nedelje zajedno sa decom i zajedno sa svim zaposlenim iz doma, ali i sa motoklubom, tako da bez njih ništa ne bismo mogli. Veliko vam hvala na gostoprimstvu i hvala. Ja bih samo htjela da kažem šta nam je nešto, neki moto današnjeg dana i uopšte poruka koju bismo mi htjeli da pošaljemo, a to je da deci u ustanovi zaista treba ljubav i pažnja i to je ono što je najdirljivije zapravo od ovog celog dana i nešto što treba da ostane poruka, ali zapravo i oni kao i sva druga deca imaju potpuno iste potrebe za ljubav. Hvala vam lepo, idemo gore, a evo i stiže kombi sa paketićima, Deda Mraze ne skreći sa staze.
narodnim nošnjama i mnogo će vam se dopasti. Ne zaboravite da nas gledate, da nas pratite i na Facebooku i naš sajt i naravno Suzanin izbor na televizijskim kanalima. Vi koji volite da pritiskate dugmiće, lajkujte nas i vidjet ćete kako ćete se divno osjećati. Voli vas vaša Suzana Marčić.